Organizacija HELP danas je u saradnji sa opštinom Bogatić sprovela poslednju fazu u okviru projekta Smanjenje siromaštva kroz mogućnosti zapošljavanja u cilju pristupanja Srbije Evropskoj uniji. Ovom prilikom 15 grantova u opremi, prosečne vrednosti u iznosima od 1500 i 2400 evra, uručeni su krajnjim korisnicima za pokretanje ili unapređenje posla. Pre svega, hteo bih da se zahvalim lokalnoj samoupravi i HELP organizaciji na ovako dobroj priči za celu našu opštinu, vezano za ovaj humanitarni rad koji ni već rade godinama. Lično, nikad u životu za mojih 53 godine nisam dobio ništa, ni od koga, i eto, konkurisao sam na nagovor nekih prijatelja, ne očekujući ništa, ali evo, izvanredna stvar, meni, ja sam dobio atomizer i neki rasipač za traktor, atomizer za voće koji mi je baš neophodan, jer imamo hektar voća i pršćemo sa nekim leđnim prskalicama, tako da nam je on zaista pao kao, što kaže naš narod, kec na desetku, ali ovaj, u svakom slučaju znam da je i ovim drugim ljudima mnogo toga što su oni isporučili neophodno i nadam se da će u nekoj skorijoj budućnosti da se mnogo to više razvije na nekom našem nivou ovde u opštini Bogatić i da će opština imati razumevanja kao i do sada. Ovu opremu danas, već što nam je isporučena i što smo dobili, to će nam mnogo značiti za naše delatnosti, posebno meni. Ja se bavim sa sakupljanje sekundarnih sirovina, staro željezo, staro vožđe i tako. Do skora su me bili zvali Mile Sekač, jer upravo nisam imao pribor s očim da sečem lim, pa sam sve to otprilike sa sikirom sekao školjke, stare automobile i tako. To mi je skoro maltene bio jedini pribor. A od danas, zahvaljujući organizaciji HELP, koja nam je izašla u susret, mnogo će mi to olakšati, ne samo meni, svim mojim ljudima danas što će to da bude dodeljeno u radu za naše delatnosti, mnogo će mnogo da nam pomogne. Mi smo jako mnogo zahvalni svima koji su učestvovali u ovom projektu. Da se zahvalimo lokalnoj samoupravi u Bogatiću, ljudima iz opštinske organizacije koji su radili na ovome projektu i koji su nam mnogo pomogli u svemu ovome. Također isto hoćemo da se zahvalimo i našem predstavniku Brani Kokiću, koji je uspostavio dobru saradnju sa lokalnom samoupravom i koja mu je izašla u susret da se ceo ovaj projekat realizuje. Međutim, isto također, zahvaljujemo se organizaciji HELP, koja nam je izašla u susret da nam omogući i da nas isporuči sva ova sredstva. Mi smo svim ljudima i svim učesnicima u ovome projektu mnogo zahvalni. Zahvaljujemo se svima koji su učestvovali u ovome projektu. Saradnja organizacije HELP i opštine Bogatić započela je 2018. godine, a lane je već 16 grantova u opremi stiglo do korisnika. Vrednost HELP-ovih projekata ove dve godine u Bogatiću iznosi 60.000 eura, uz učešće u finansiranju direktnih troškova za nabavku opreme i opštine i korisnika, a najveći deo sredstava obezbeđen je od ove nevladine humanitarne organizacije. Podržano je 15 domaćinstava sa po 1.500 evra i 2.400 evra. Dobijeno je, za poljoprivrednika je dobijena plastenička oprema i mehanizacija za druge poljoprivrednike. Također je podržano nekoliko korisnika sa kojima je dat alat za sakupljanje sekundarnih sirovina i podržano je nekoliko korisnika gde je data kompjuterska oprema. Ovo je druga saradnja, već smo imali 16 korisnika u prethodnoj godini i sada smo podržali 15 korisnika. Izuzetno mi je drago što opština Bogatić ima veoma dobru saradnju sa nevladinom organizacijom HELP. Glavni cilj opštine Bogatić i nevladine organizacije HELP je taj da našim sugrađanima obezbedimo potrebne mašine i alate kako bi se oni samozapošljavali i na taj način svoje porodicama obezbedili potrebna primanja. Opština Bogatić u ovom projektu učestvuje sa 20% svojih sredstava, to je negde oko 5.500 evra,
gde sam učesnik projekta učestvuje sa 5 do 10% sredstava, a najveća sredstva ovog projekta snosi sama organizacija HELP. Velike probleme imamo u opštinskom budžetu što se tiče finansijskog dela, ali smo uspeli da ova sredstva obezbedimo i zajedno sa organizacijom HELP izguramo ovaj projekat do kraja. Ispred opštine Bogatić zahvalio bi se nevladinoj organizaciji HELP i ljudima koji su sarađivali sa nama i nadam se da ćemo u narednom periodu i narednim godinama produbiti ovu saradnju i još neke nove projekte nadograditi na sve ovo što smo do sada radili.